Pokušat ćemo da uradimo jedan socijalni eksperiment i da vidimo kako naši sugrađani tretiraju one najugroženije, da li su spremni da im pomognu. Neki način, ova kamera nas snima, ona je skrivena i tamo je naša ekipa. Ovde je jedna kamera, takođe montirana, i sad ćemo da odemo da vidimo šta će se desiti. Tebi je lako otići, jer sve si... Izvini, može dinar dva samo ovako, ne. Sve si odnela, tebi je lako. Molim vas, sin mi je sve prokuckao, radio sam, nisu tani me prokuckao, nisam ja kriv. Nisi kriv, a? Malo. Pa najlakše na decu da svališ krivicu, ej. Pa da si ga vas pitao ko ja mogu, sad bi ti on slao pare iz inostranstva ko meni moj iz Norveške. Evo ti 5 dinara. Kupi kurton da ne praviš više decu, aj zdravo. Moje ostanite, jako mi je hladno, samo 20 dinara. A ne, mislim, nemam sitno, a ću pljeskavice da kupim, znaš, ako ostane kusur, a hoću kuglu kajmaka da uzmem, pa to je 40 dinara, mislim. Ako bude kusur, vi se... Aj, vi, ne sam. Devojko mala, pesmo moga grada, sve si mi dala i sve u... A, sviramo, sviramo, a? A još malo Zvezde Granda i onda duet s ministarkama, a? Ajde, evo da se nađe. Grada, izvinite, molim vas, ja sam bio šampion u boksu, žena mi je odnela, ostavila, sve mi je odnela, ako malo samo nešto imate. Boks? Boks. Gari, boks je agresivan sport. Je. Ja reci i nju tuka, a? I treba te ostavi, otišla, našla nekog boljeg, kao sam ja, a? A ne, nije. Bog ti dao sreće, zdravlja, daj mi nešto da jedem, bole me crevović od gladi. Ma ne, čoveče, kako ne kapiraš, nisi gladan, to ti je sve na nervnoj bazi. Uzmi dva rupuruta, posisaš, eto tebi i sreće, zdravlja, kapiraš? Ja nije. Gospodjice, draga, ako biste imali samo jednu cigaru da mi ustupite. A, ima. Juj, izvini. Nema. Eto ti je mentol, tu klikneš ovaj i onda bude mentol cigara. Tamo malo da osvežeš dah. Hvala vam. Sad nisam jeo 3 dana. 3 dana samo za hranu. No, ajde bre, sve vi to i onako na drogu potrošite, znam ja vas dobro. Otpad u jedan ljudski, ne dam ni dinar. E, kakvi su ovo ljudi. Jo, izvini, ne moraš mnogo, ne mogu više, jako mi je teško. Evo ti, prijatelju, zadnji dinar, srećni dinar. Hvala ti, od tebe mi znači najviše. Ćao. Isuse, daj mi lavlje srce da preživim dane buduće. Azize, ti si, daj mi ako imaš nešto, molim te, niko ništa ne da čitav dan, ne mogu više, evo, umreću. Evo ti 200 dinara, jebem te nesposobno, nikad para nemaš. A hvala ti, napokon neko čovjek. Hvala ti, Azize, hvala ti. Da preživim. Kupaj se bre! Ajde, pičku materi. Molim vas, samo sitnine neke ako imate. Ajmo sitnine. Hvala, pokupit ću ja kasnije, hvala vam.
Molim vas, stanite, pomozite slabijem od sebe. Ovde, u centru si, u mom centru si našao da prosiš. Pa tri generacije moje porodice su ti ovde odrasle u centru i nikad vas više nije bilo. I prosio odakle si došao? Pa ja sam odavde iz centra. Mrš! Pa kakvi su ljudi? Je li vam ostalo možda? Je, ostalo je, ali... Od kusura... Ajme me pipati, možda neku bolest imate. Neću, hvala. Ćao. Alo, kada me cigare, sude prosi, a? Sude prosi, prema gora. Svarik se sude. Opa, ima gitaru, ja? Jesi se kupo? Jesi se kupo? Jesi se kupo, a? Nemoj se kupo, a? Nemoj se to radiš. Da, nemoj, bre, a? Nemoj se to radiš. Idi kući, okupaj se. Nemoj se to radiš. Gaj, Meksa. Vrati, vrati. Ovo, konfiskovano, brate. Znači, kakve guvne jebe, man.